Ja bi ušao odmah, Boga. Šta se toga tiče, imamo možda drugačije razmišljanje. Eto, to ja ne mogu, nema šanse. Da znam da moje dijete ne vidim 3-4 mjeseca, da ja, ma nema kakav. Pa bitno je da ono tebe gleda. Znam, brate, ali nije to to. Već ovako prebrzo ide vrijeme, već ovako ja, premalo Boga, vidimo. I to odmah bi ja ušao. Pa kako to da ne... Miroslav, dobro večer. Ale ne, ljubite, brat. Pa kako to da ne dobiješ ponudu? Pa, brate, ne znam, niko me nije zvao, a da me zovnu, da zovnu mene, imali bi, brate moj, sad možda imaju gledanost 30%, ja kad bi ušao, pa popeli bi se na jedno 70%. Pa Boga mi, eto, meni najzanimljiviji lik što je bio tamo, iskreno ću ti reći, Janjuš i onaj iz Crne Gore, onaj... Vladimir Tomović. Majke mi, Boga mi, ja sam... Dobro, i Kiki kad je bio, ja stvarno gledao sam zbog toga što sam znao... I ja sam Kikija gledao. Iskreno ti kažem, zbog toga što sam znao Kiki da će... Kiki je zanimljiv, voli puno slagat, voli, znaš, ima priču. Ali meni se kod Kikija nije sviđalo, brate, što je dirao sirotinju. Lako je demonstrirat silu na nekom slabijem. Ale ne ljubite, brat. Demonstrira silu na nekom jačem. Ja nikad nisam dirao slabije od sebe. Ja sam vas zaišao jači od sebe da se dokažem na njima. A lako je dirat, brate, slabog čovjeka. To može svak. Dobro, to je istina. Ljudi, tapkamo po 10 sekundi. Hajmo, svi zajedno. Zdarević, hvala. Ljudi, kako se ja ne bi snašao? Ja 9,5 godina imam zatvora. Čovjek ubio majku, oca, nanu, brata i cuku. Ja ga pitam, dobro, njih si pobio, a što si ubio cuku? Pa kaže da ne bude svjedok. I ovako u mene ozbiljno. Ja kažem, bravo, brate. Znači, da ne bude pas svjedok. Ćube, jarabi. Ok. Ajmo jedno ovakvo pitanje. Da li veruješ u to da će nakon smrti, znači kad umriješ,